Ko si ti? Za koga radiš? Ko te plaća? Dragi gledalci, dragi prijatelji, dobro večer, dobrodošli. Ovo je 205. izdanje serijala Šta je bilo, Tulipanska posla, Džorna Klik YouTube kanal. Nalazim se u centru Beograda, ispred Republičke skupštine, u zemlji Srbiji. Još uvek se zove tako, neki je zovu i Nedođija, a neki je zovu i Tamni vilajet. Birajte, na vama je. Kako god, danas je 14. dan štrajka glađu Dijane Hrke i to je razlog zbog čega sam ja ovde. Otprilike za sat vremena bit će održana jedna konferencija za štampu, jedno obraćanje, da li Dijane Hrke ili nekoga koga ona bude vlastila, vidjet ćemo. Danas je Dijani Hrki bilo pozilo, ona je bila u bolnici ponovo, dobila je neku terapiju, vratila se nazad i sada se nalazi u svom šatoru 15 metara odavde. Podelite ovaj live, lajkujte naravno ako vam se dopada, zapratite moj YouTube kanal, a mi idemo da vidimo sada šta se ovde događa, da vam ne pravim duži uvod od ovoga. Sve informacije ću vam dati kad budem prešao sa one strane kamere i tada ćete vi dobiti sve te informacije. Još šta bih rekao da kao što vidite samo ova jedna traka je zatvorena, ova druga traka je još uvek za saobraćaj otvorena, tako da vidjet ćemo do kada će to trajati. Pretpostavljam da će oko 18 sati kada ovde bude bilo više medija, a nadam se više građana, onda biti zatvorene obe trake. Vi ostanite tu da vidimo šta će se dogoditi po tom pitanju. Ja se nadam da to konferencija za štampu da će biti dobar ton, da će imati dobru poziciju, da čujete šta su rekli ili Dijana Hrka ili neko od njenih, kažemo, portparola, ljudi koje ona ovlastila. Ukoliko eventualno i toga ne bude, naravno će vam prepričati šta se tu dogodilo, šta je rečeno i vi ćete biti definitivno informisani. Što se tiče dnevnika uživo koji treba da ide večeras u 8:30, verovatno on neće biti večeras iz razloga zato što sam ja ovde i ostaću prilično dugo, tako da ovaj live je tek počeo. Ovo će u jednu ruku biti i dnevnik uživo, a dnevnik uživo će biti sutra sigurno u 8:30. Hvala vam puno za sinoć i jedan fantastičan dnevnik koji smo imali uživo i vi i ja. Bilo je lepo, dugo je trajalo. Ono što kažu, za sve pare smo se sinoć družili, podelili smo dobre informacije i što je važno i dobre vibracije. Nažalost, ova situacija ovde koja trenutno prisutstvo nije toliko pink što bi rekli, ali šta da radimo, ja sam ovde da prenesem činjenice, da vidite šta se ovde događa, da vidite to svojim očima, bez previše komentara, osim od ovih informacija koje možemo nazvati servisne u vezi ovog skupa, a na vama je da vi zaključujete na osnovu onoga što ćete videti u narednih otprilike 2 sata. Ja sada moram u akciju, a vi mi se pridružite, ne zaboravite, podelite ovaj live u društvene mreže, podelite se s prijateljima i naravno ko nije neka zaprati moj YouTube kanal kako bi dobio informacije o ovome svemu. Jedan od 3 YouTube kanala koje su 2 možete pogledate u svim descriptionima, u opisima mojih videa i mojih shortova, a ja ću vam uspeti i ovde to pomenuti tokom ovog live-a koji će trajati još dosta, dragi gledalci, tako da bit će vremena i za to. Ko si ti? Za koga radiš? Ko te plaća?